Milove Manića, radi se trotoar od ulice Save Kovačića do glavne ulice, desna strana trotoara, stvarno iz tog pravca. Tamo se radi poprilično dobro, po segmentima, dakle od jedne ulice do druge. Trenutno su tri segmenta skoro završene, to je nekde prilike polovina te deonice. Ugovoren rok je 90 dana i tamo apsolutno ne vidim problema nikakvog i mislim da će ti radovi biti uradjeni kako treba.